Ćao, drugovi. Hoću da vam kažem da juče sam Anu lažni profil kako kaže ono blokirao, a pričao sam s njom, znači da je lažni profil Ana Anna XX U. Znači da je lažni, a prava Ana dolazi kod mene. Tako da, ko je pravio zajebanciju sa mnom na lažnom profilu ANNAXUI. To je lažni profil, a prava Ana dolazi iz Nemačke. Pozdrav za Anu, volim te i jedva čekam da dođeš. Pobedili smo, Ana. Lažni profil.